Tako da u tom smislu, evo malo pre smo, sad ću ja malo... Izvini, ja sam se zemljeno. Ne, odlično, odlično. Apropo te priče, baš smo malo prepričali, ja sam gostovao na Balkan Impu. Bio sam danas, ja? Jesam, aha. I vidio sam Tešu tamo, između ostalog, malo smo posedili pa pričali. Izdenji, Teša. Ne, dobar je. Ne, šalim se. Dobar je, ali ubit ćemo ga. Toliko je dobar da ćemo ga zgaziti.